Zdravo i dobrodošli u novi video u kom želim da podelim sa vama dve situacije koje su mi se desile u prethodna 24 sata, koje, rekla bih, onako vraćaju veru u ljude, ali reći ću pointu na kraju videa, zato što se ne radi tu uopšte o drugim ljudima, radi se kao i uvek, isključivo samo o nama. Ali hoću da navedem ovako dva primjera situacija na kojima možete da vidite šta je moguće. I ja zaista jako volim da slušam tuđe primere, volim da slušam šta postižu sve ljudi koji su na višoj vibraciji, koji još više rade na sebi, koji su otvoreni za neke spektakularne mogućnosti i da onda otključam nešto što je moguće i za mene, jer možda čak nisam ni znala da je to moguće. Tako da, kada mi se desila prva situacija, bila sam jako inspirisana, onda sam podelila sa ženama iz membershipa. Međutim, onda mi se desila uveče druga situacija gde sam bila bukvalno oduvana i došla sam u stan i krenula da pričam Nikoli šta mi se desilo i razmišljam, moram ovo da podelim sa vama i da vas inspirišem i motivišem na neki način. Naime, juče, prvo, isplanirala sam sve onako u bocu, ustala sam malo ranije, ali opet krenula sam iz stana u 8, što znači da sam ovde negde u blizini kancelarije u 9, imam sastanak prvi u 10, drugi u 11, znači sve je onako natempirano. Trebalo da pošaljem prvu lekciju membershipa vezano za ljubav prema drugim ljudima, dakle završili smo prvu nedelju pričom o ljubavi prema sebi, sada u drugoj nedelji pričom o ljubavi prema drugima i došla sam, već onako imala sam polovično spreman sadržaj i kao okej, uz kafu i doručak ja ću da završim to što imam, pošaljem newsletter i idem na prvi sastanak i sve okej, međutim dolazim u kafić, pošto htela sam radim iz kafića i da jedem i to sve. I neće da mi se priključi laptop ni na Wi-Fi, čak ni na moj internet na telefonu koji apsolutno uvek radi, znači to mi je onako opcija ako nešto ne radi bilo gde, uvek radi moj internet na telefonu, odnosno hotspot, međutim ne radi ni to. Ja nemam uopšte pristup internetu, već sam naručila kafu i doručak. I imam malo vremena i već sam u fazonu, ok, ne vredim, moram da idem u kancelariju zato što neću ovde ništa uspeti da obavim. I odlazim do konobarice i govorim joj, aj malo pospakujem, to se zaponeti jer ne radim internet i ne mogu ovde da radim. I ona mi kaže, e, ajde, slušaj ovako. I kaže mi, ukucaj tu i tu šifru, kao poveži se na naš Wi-Fi, njihov privatni. I kao, to će ti raditi, nemoj nikom da govoriš, jer kao kasa nam je povezana na taj Wi-Fi i ne možemo da trpimo kao opterećenje, ali kao, za tebe. I ja, bukvalo ovako u šoku i kao, dobro, mislim, znam da to nikada niko ne radi u kafićima, ali isto tako znam šta je sve moguće kad si na visokoj energiji, kao što sam ja bila. Prosto se susretneš sa ljudima sa kojima se inače ne bi susreo. Ili ti ljudi sa kojima bi se možda susreo urade nešto, pomisle nešto, navedeš ih svojom energijom, jer si zakoračio na određenu vibraciju, određenu frekvenciju, ti njih motivišeš svojom energijom da oni urade nešto što možda inače ne bi uradili. To je moguće kada si na visokoj energiji. I ja završim sa poslom, doručkujem ovim što imam, odem u kancelariju, nastavim dalje sa danom. Umeđu vremenu pošaljem mail u sklopu lekcije ženama sa membershipa i taj događaj, u želji da ih inspirišem i motivišem. I tako ceo dan prolazi, ja sam i dalje na visokoj vibraciji, sve teče super. I uveče, znači prošao je ceo dan, uveče ja planiram da dođem trening i da idem da se kupam, Nikola pravi neke burgere za večeru. I kaže meni, jel možeš molim te, pošto je radio, da odeš u nabavku za te stvari. Inače, stvarno ne volim da radim nabavku u toku dana. Znači mogu da uradim nabavku, najviše volim kad uradimo krajem nedelje za cijelu nedelju, onda koristimo samo ono što imamo u frižideru ili eventualno dok cirkulišem gradom da obavim nabavku, ali sad baš da izlazim uveče i da idem u nabavku u prodavnicu, jako me to smara i gubljenje mi je vremena i prosto ne volim također ni uveče da mi se energija, isto kao i ujutru, ne volim da mi se uveče miša energija sa energijom drugih ljudi, ako to nije neko organizovano, isplanirano druženje. Znači, zaista, po tom pitanju sam jako, jako specifična i volim da moja energija bude jako zaštićena uvek. Međutim, samo da vratim malo unazad, zašto je ovo važno? Zato što ujutru kada ustanete i uveče kada idete na spavanje ste najbliži izvoru i jako je važno da vam energija bude visoka, da vam misli budu pozitivne, odnosno podržavajuće, da bi generalno mogli da kreirate mnogo lakše ono što želite. Daj da proučim još jednu mini lekciju ovde.
Međutim, ja kad sam na visokoj vibraciji, kad mi se nešto dešava u tom trenutku što mislim da možda inicijalno ne želim, pustim da vidim šta će se desiti. I razmišljam, ok, ajde, nema veze, idem svakako do bašte koja mi je u komšiluku. Bašta je prodavnica sa biljkama i sa svim tim stvarima vezano za biljke, tipa saksije, vaze, milion nekih zezancija, i između ostalog tu je i zemljate cveće koje je meni bila potrebna, pošto sam otkumala za rođendan, između ostalog dobila neki zumbul koji sam htjela da presadim. I odem ja da uzmem saksiju, odem da uzmem zemlju za cveće. Međutim, kako ja apsolutno nisam vična kada su takvi poslovi u pitanju, ja nemam pojma šta meni zapravo treba i koja je to zemlja i tako dalje. Uzimala sam ja to ranije, ali obično uzimam za nekoga i taj neko mi pošalje sliku toga što mu treba. I ja ulazim, pričam o svojima smisla, ulazim u baštu i sa lijeve strane stoji gomila nekih tih, ne znam, kao kesa sa zemljom, i ja vidim piše đubrivo, organsko đubrivo. I meni to na prvu kao, to nije zemlja za cveće, đubrivo ono čime se đubri, logično, kao čime se pospešuje rast i razvoj biljaka. Međutim, ja znam da tu stoji zemlja za cveće, kao, ma, baš sam ja stručnik, nema veze, uzet ću to. Svako je bilo neko malo pakovanje, to bi bilo mnogo bitnije, jer obično zemlja za cveće je ono pakovanje 10 litara ili tako nešto, iako ne mogu sad to da vučem nazad, treba još i do mesara i do prodavnice. I rekao, uzet ću ja to od 5 litara, pa šta bude, nek bude. I odim da uzimam saksiju. I dok silazim dole u taj donji deo gde su saksije, vidim neke žene kako pričaju sa nekim čovekom, radnikom. I on odlazi, vraća se u drugi kraj radnje, znači skroz na drugi kraj radnje. Ja nemam nikakvu interakciju sa njim, on mene nije doživao, nismo rekli dobro večer, ništa, apsolutno nula budova. Ja uzimam saksiju, već sam znala koju želim, odlazim na kasu i čekam u redu, ispred mene su dve osobe. I u tom trenutku jednom prilazi taj čovek, momak koji je bio u tom drugom delu radnje, dolazi u prvi deo radnje i dolazi do mene, provlači mi se za leđa i govori, ne znam da li znaš da to moraš da mešaš sa zemljom. I ovako gledam u njega, ja shvatim da on priča za to đubrivo koje sam ja uzela, da zapravo kao to nije zemlja za cveće. I govori mi kao, to moraš da mešaš, ne znam da li si znala, ja kažem nisam, treba mi zemlja, kao imaš tamo, jer imam malo pakovanje, mi treba, kao da da ima, i ode i pokaže mi, izvadi mi, da mi, ja se zahvalim, se vratim nazad svom poslu. Kako je moguće da je taj čovek znao šta meni treba? Zašto bi uopšte mislio, zašto bi gledao šta sam ja uzela, zašto bi uopšte došao u taj deo radnje? On uopšte nije došao tu nešto da uradi, on je bukvalno došao, obratio mi se, završio to sa mnom i vratio se nazad. Kako? Tako što sam bila, tako što smo on i ja bili na istoj energiji, tako što smo oboje bili na visokoj energiji, tako što sam ja svojom energijom odredila, odlučila, odabrala svoje iskustvo sa njim na nekom potpuno nesvesnom nivou. I kako je to moguće da se takve stvari dešavaju? Znači, evo, dva puta u danu nešto što je toliko predivno i inspirativno, i zaista mene to toliko napuni energijom i samo mi potvrdi ono što ja već znam, a to je da su svuda oko mene predivni, kvalitetni ljudi. Da, apsolutno postoje onakvi ljudi kakvima ja želim da budem okružena, da je moguće da imamo inspirativno i podržavajuće okruženje, da je sve moguće, da je sve dostupno, ali, što sam rekla na početku, nije do drugih ljudi, nego je do nas. Ne možeš da misliš da su ljudi loši, zlobni, da žele da ti zagorčaju život, da većina ljudi je onako kako ti ne, da su većina ljudi, ljudi kojima ti ne želiš da budeš okružena, i da očekuješ da ćeš imati kvalitetne ljude u svom okruženju. Nemoguće je. U redu je da budeš svesna kakvi sve ljudi postoje. U redu je da barataš činjenicama, ali to te neće odvesti tamo gdje ti želiš da stigneš. U redu je da budeš svesna svega toga, ali također da znaš da si ti kreator svoje realnosti. Kada si ti kreator svoje realnosti, znači da kreiraš svoju realnost na apsolutno svim poljima, uključujući i odnos sa drugim ljudima, uključujući i iskustvo sa drugim ljudima. I u prošlom videu sam rekla i konstantno to govorim, ne možeš da utičeš na druge ljude u smislu da ih kontrolišeš i da upravljaš njima, ali možeš da upravljaš svojim iskustvom sa drugim ljudima. I evo, kroz ove dve priče sam ti upravo pokazala šta je moguće kada si na visokoj vibraciji i kada svojom energijom
energijom odabereš da zaobiđeš sve one ljude koji ti se ne dopadaju, ne sviđaju i kojima ne želiš da svedočiš svakodnevno u svom životu, bez obzira na to što su oni tu. Oni su tu, ali ti njih ne vidiš. Nisu u tvojoj realnosti, iako su možda u nekim drugim realnostima, ali zapravo sve na kraju svodi na to da mi svojim mislima, očekivanjima, kada su u pitanju drugi ljudi, kada je u pitanju fokus, na čemu nam je fokus kod drugih ljudi, kada je u pitanju naša sveukupna energija, mi kroz sve to odlučujemo kako ćemo iskustvo imati sa drugim ljudima. I zaista vam želim da odabirom svega ovoga odaberete i da vidite i da razgovarate, komunicirate, sarađujete sa predivnim ljudima koji su već oko vas, samo ih ne vidite zato što ste niskoenergetski. Više na temu ljubavi prema drugim ljudima i kako da se otvorite za nove kvalitetne ljude i kako da izgradite, odnosno unapredite odnose sa postojećim ljudima u vašem životu, pričamo na predavanju koju ću održati u petak u sklopu Membership o ljubavi. Cijele ove nedelje šaljem lekcije na mail vezano za ljubav prema drugima, a onda zaokružujemo priču predavanjem. Sve informacije ćeš pronaći u opisu videa. Nakon što se prijaviš na Membership, dobit ćeš i sve dosadašnje lekcije o ljubavi, vezano za ljubav prema sebi, vezano za ljubav prema drugima, sve ovo što sam do sada poslala, i onda od tog trenutka nastavljamo dalje, jel, real time, da radimo zajedno na ovoj temi, i onda u petak pričamo mnogo dublje na sve ovo. Ovo sunce koje izlazi mi je fenomenalno, upotpunjuje mi cijelu ovu priču. To bi bilo to, nadam se da sam vas inspirisala, odoh imam coaching da radim sa predivnim ženama i želim vam divan dan i divan ostatak nedelje.